u sklopu same ture posetit će se naravno županija, pogledat će se slika i čuti interesantna priča o slici bitka kod Sente i onda kreće šetnja centrom grada, naravno u pratnji vodiča. Ono što je važno je da je ovo sada jedan promo period i promo tura koja je besplatna za sve učesnike, tako da pozivam znači i naše sugrađane i isto tako naravno namenjena je svim gostima koji dolaze u naš grad, turistima, sa ciljem da u stvari to postane tradicija i da znači svake subote u određeno vreme imamo te garantovane polaske sa vodičem i da bi znači naši sugrađani znali kada imaju neke svoje goste da mogu da ih dovedu ovde i da im pokažu naš grad možda iz neke nove perspektive i da budemo spremni za turističke grupe koje nas posećuju.